Kako deci danas objasniti da je učenje i dalje važno? Kako im u vreme kad se čini da je sve vrednije od znanja dati motiv da budu dobri đaci? U vreme kad se diplome kupuju, a obrazovani čekaju na posao. Šta im reći? To je tema naše fokus grupe. Ali prvo da vidimo jednu anketu. Šta ti je najvažnije u životu? Pa zdravlje, porodica, prijatelji, život generalno. Nema jedna konkretna stvar, više stvari bi to odredilo. Mislim da ne može da se odgovori samo jednom rečju. Pa da budem srećen. Obrazovanje u neku ruku. Obrazovanje i novac. Mada jedno povlači drugo. A zašto je važno učiti i zašto je važna škola? Pa pre svega... Pa prvenstveno za novac, pogotovo u ovoj državi, ali vidimo, imamo toliko primjera da ovde obrazovanje ne vuče novac, tako da planiramo generalno i ja i moji drugari da palimo. Da. Radi sebe, radi bolje, da bolje uspom u životu. Učenje je važno za sticanje novih znanja i znanje bi trebalo da bude ispred ocene. Koliko su ti ocene važne? Nisu mi važne toliko da se nešto pretarano nerviram. Kod njih jesu važne, ali ne previše. Važne su, ali ne toliko. Smatram da se inteligencija ne meri ocenama. Osrednje. Mislim, nisu ni skroz nevažne, ali nisu ni najvažnije. Veruješ li da dobre ocene garantuju kasnije neki uspjeh? Garantuju, mislim, lakši je prolaz ka fakultetu, ka ulazak ka nekim fakultetima i šta ja znam. Diploma isto znači, ali ipak bitno je šta se nauči, zaista. Preko da, u Srbiji ne. U Srbiji, ako znaš da se snađeš, proćiš dobro. Ako ne, nećeš ni sa faksom, ni sa odličnim ocenama. Sigurno da, mislim, više nego loše ocene, ne obrazovanje i završena, lupan, samo srednja škola. Svakako, faks daje neku sigurnost, ali i to je pitanje ovdje kod nas. I imam gošće na ovu temu, to je Biljana Lajović, ona je specijalista školske psihologije, dobro nam došli. Marina Vicanović, Marina je psiholog i vi ste preveli upravo jednu knjigu za koju kažu da je veoma interesantna i motivišuća, upravo na ovu temu kako motivisati učenike da uče. Dobro došli i vi. I Tanja Vrečko je ovde. A Tanja je učiteljica osnovne škole Mladosti. Reći ću vam da je ona zapravo jedna od najtraženijih učiteljica u ovom gradu sigurno. Rekli ste mi da je prošle godine za upis 90 dece htjela da dođe kod vas, znači roditelja htjela da njihova deca dođu kod vas. A ja sam čula da ta deca zaista imaju odličan uspeh kada se upišu kod vas u odeljenje. Pa mi kažete kako uspevate da tu decu ubedite da uče? Pa mi se ne ubeđujemo. Ne? Mi se igramo od početka. Mm-hmm. Nekako prvi razred krene tako što svako jutro prvo radimo vežbe, igramo, pevamo zajedno i onda tako raspevani krenemo u rad. I jednostavno, deca po modelu i po primjeru uče. Ako ih učitelj motiviše u smislu da je prvo uvek vedar, nasmejan, da komunicira fino sa decom, tada će i deca sa vama komunicirati na isti način. Drugo, deca vole igru i vole da kroz eksperimente uče, da na primjer uče. I onda nema nikakvih problema. Ako im to date, možete i da tražite. Što im više date, više ćete dobiti od njih. Prosto, šalila sam se juče sa mojim đacima, radili smo obnovljive izvore energije. Ja kažem da su oni zaista moji obnovljivi izvor energije, jer iznova i iznova oni mene motivišu da radim dalje. Pa koliko imamo ovakvih učiteljica u zemlji, Biljana? Ja mislim da ih imamo dosta, i učiteljice, i učitelja, i nastavnika. I nastavnika, i svih onih koji rade sa decom, stručnih saradnika. Nažalost, uvek nekako dobiju vidljivo mesto oni izuzeci koji nisu takvi. Nažalost, moj veliko. E pa mi smo to onda rešili da promenimo danas, ali pre svega sam htjela da vidim šta se desilo sa kotiranjem znanja u ovom našem društvu. Dakle, stiče se utisak da to više nije ono što je najvažnije da bi se uspelo u životu. I kako u jednom takvom okruženju, kada vidite da to može i da se kupi, da može da se prepiše, da može da se snađe čovek, kako u tom trenutku roditelj da objasni decu zašto je važno da uči? Šta mu reći?
Nažalost, to snaći se je postalo tako neka prosto mantra koja se ponavlja, ali bih volila nekako da svi zajednički tretiramo ovo stanje u kome se mi nalazimo i ovu situaciju kao jednu veliku elementarnu nepogodu koja nažalost traje duže nego što bismo mi voljeli i mogli, ali da mi treba se spremimo za ono vreme kad oluja prestane i kad izađe sunce i da možemo da krenemo kako valja. Ja nekako uvek vidim značajnu ulogu kako ovih učitelja, odnosno nastavnika, stručnih saradnika koji su kvalitetni, koji lepo rade, tako i porodice. I ceo sistem vrednosti koji deca neguju potiče iz porodice. I roditelji su ti koji deci nekako gaje i sa njima razvijaju volju za učenje. Ono što je zanimljivo, istraživanje pokazuju da deca u prvom razredu osnovne škole vole da uče i vole školu. I kad naiđu na nekoga kao što je koleginica ili mnoge druge ljude, onda se taj njihov motiv za učenjem razvija, neguje. Ali ako iz kuće krene priča negativna učenju i negativan sistem vrednosti. Kod nas je uvek tako. Kad počne, svi gledamo na početak škole naše dece kao na početak teže faze života. Yes. Zašto stalno gledamo na školu kao na muku? To je isto meni nešto što mi je bilo nejasno. Ja sam jako dugo radila u školi i vama se dešavalo da dođe roditelj koji kaže e sad ćeš ti da vidiš kad dođeš u školu. To je znači pretnja školom. Kakav je to sad sistem? Šta se dešava u školi? Jer tamo imaju neke strašne stvari koje se uče. A kad detetu kažete sad ćeš ići u školu, pa ćeš imati nove drugare, pa ćeš se igrati na neki drugi način u kome ćeš saznati neke nove stvari, jer deca moraju školu da vide kao izvor znanja, osim kao izvor druženja. Starija deca vole školu da bi se družila s drugom decom, ali ne vide je kao izvor znanja. Vi ste rekli da deca zapravo istraživanje pokazuju vole da uče, ali šta im se onda dogodi pa prestanu da to vole? Šta se dogodi pa prestanu da uče, izgube interes? Je li to omanu nastavnici ili roditelji? Mislim da omane društvo celo ovo naše. Ja bih napomenula jednu stvar, podelu motivacije na unutrašnju i spoljašnju ili stručno rečeno intrinzičku i ekstrinzičku. Znate, intrinzička, ta unutrašnja motivacija postoji u svima nama. Zove se radoznalost. Ona nam je prirođena i deca su vrlo radoznala, mnogo više nego mi odrasli. I nekako, ako oni dobijaju poruke s polja da je škola nešto teško, onda se ta radoznalost negde potisne, a u stvari samo je treba iskoristiti i izvući napolje. Jer da nismo radoznali... Ali pretpostavljam da to nastavnik treba da radi, da je to on koji ne treba da im zgadi tu radoznalost, da je treba da je razvija, a ne da je zapostavi. Naravno, nastavnik ima ključnu ulogu u motivisanju učenika, čak i u ovakvom društvu kada deca gledaju sve što se oko nas dešava. Pod broj jedan, nastavnik mora da nađe motivaciju u sebi, kao što Tanja kaže. Prosto, onda to kreće nekako u krug. Sama entuzijazam nastavnika pozitivno deluje na decu, a to onda olakšava posao nastavniku i mnogo je lepo onda i jednima i drugima. Da li kod nas u školama uopšte postoji ta nekakva motivaciona politika? Da li je to nešto što nastavnici čitaju i uče i pokušavaju da sprovedu, recimo, ova knjiga ili je sve... Pa mislim da nema nekog sistematizovanog rada na tome, nego svaki nastavnik za sebe kako hoće. Mogu samo da dodam. Znači, ono što je na nivou države urađeno, mislim na nivou obrazovnog sistema, jeste da su neke nastavnička profesija je u stvari profesija, jer ima kompetencije koje su propisane. To je uradio Nacionalni prosvetni savet pre 4-5 godina. I u okviru tih kompetencija koje nastavnik koji radi treba da razvija, jedan deo se odnosi na podsticanje razvoja ličnosti učenika i u njemu je ta priča o razvijanju motivacije. Pošto bazično obrazovanje ne daje dovoljno znanja, nastavnicima ostaje da se stručno usavršavaju i da uče celog svog radnog veka. Ali to je ostavljeno njima na... Ne, propisano je da to treba da rade. Da, ali ja imam iskustvo iz moje škole da zaista svi ljudi hoće i žele u tom pravcu i da pohađaju seminare. I dosta toga nam je u školi omogućeno, zaista. Ja sad ne mogu na nivou Srbije da sad govorim, ljudi jako teško rade, ali isto tako znam da postoje kolege iz jako malih mesta koji imaju po 5-6 učenika, ali se trude jako puno. Konkretno imam 32 učenika u odeljenju.
ali je ta motivacija koju u stvari čovek ima negde životni, po meni životni stav, sportski stav. Ako vi imate taj, tu sportsku notu u sebi, da se trudite, da poštujete onoga s kim se borite, ako mu pružite ruku i kažete bravo, bolji si, da ćete, i ja bih želeo da naučim još nešto od tebe, tako će i deca, ako im na taj način priđete i ukažete im na to da treba poštovati rad, da treba poštovati tuđe mišljenje, treba dati svoje mišljenje, onda neće biti problema jer su svi onda motivisani. Moji đaci pišu, drže sada recimo u četvrtom razredu, samostalno drže časove. Oni drže časove, da, i mi se doneli priče njihove. Jeste, oni su napisali, devojčica Maša je napisala priče koje su ilustrovala sva deca iz odeljenja. I njoj je stalo da svako dete se nađe u toj knjizi. I mi smo to, znači ja sam obradila tu knjizu. Ne treba mnogo novca, mnogo... Da, ali da vas pitam, vi kažete, evo, vi gledate tu decu svaki dan, a ta deca, ono što vide, to se... To nije baš nešto što može da ih motiviše, ne utiče na njih motivišuće. U smislu, tata i mama kažu uči, on vidi i kaže pa dobro vi ste učili, ali vidi kako teško živimo. Odu u razrede su učiteljice, nastavnici koji su vredno učili, koji takođe moraju da štrajkuju, da se bore za svaki dinar. Dakle, šta je tu stimulativno? Ali, Nataša, tu sad malo po meni prebacimo tezu na drugu stvar, na finansijsku. Ja znam da je financija vrlo važna stvar, da biste omogućili za osnovne životne potrebe. Ali prosto mislim da su nekada ljudi sa mnogo manje novca bili srećni. Da su deca sa mnogo manje aparata raznih koji imaju u kući, pa i moja, deca, mnogo više znala, umela da povežu konkretno znanje sa konkretnim životnim stvarima. To je važno da shvate da je svrha onoga što uče primjena toga u svakodnevnom životu. Dakle, ako ne možemo da im kažemo uči da bi imao posao sutra ili uči da bi mogao udobno da živi, šta možemo da im kažemo uči da bi... Šta? Znači, prva stvar koja je važna kod učenja je da imamo svest da zaista, kako kaže naš narod, čovjek uči celog života i da mi moramo da ulažemo u sebe da bismo se razvijali, da je meni lični cilj, to je kao u sportu, da budem najbolji mogući ja, da razvijem svoje potencijale. Roditelji vrlo često zaborave, recimo, da deca veoma pažljivo slušaju šta se priča, naročito kad se njima ne obraćate. Nekad manje čuju kad im se obraćate nego kad razgovarate telefonom s nekim kad vam dođu prijatelji. Šta to znači? To znači da mi moramo kao porodice da vodimo računa šta govorimo kad su deca prisutna i kad deca mogu da nas čuju. Ako vi šaljete poruku, sine uči da bi imao petice sutra, da bi se upisao u željenu školu i tako dalje, i to držite govor, a onda se okrenete drugarici i kažete evo, učila sam, ulagala u sebe, pogledaj kako ja živim. To su duple poruke. To je najgora matrica za vaspitavanje. To će onda da znači da dete kaže aha, ovo je jedna poruka, ovo je druga. Između te dve poruke deca idu po liniji manjeg otpora u ovu drugu i pada taj tonus i ta volja za učenjem. Veoma je mali broj dece koji će se uprkos tome okrenuti učenju ili imati učiteljicu koja će da ga motiviše jako pa će da opet dobija duple poruke. Zato je važna ta priča o saradnji između škole i porodice. Da, jako važno. U ovoj knjizi se radi o još jednoj saradnji, a to je na nivou razreda. Dakle, da je razred jedna zajednica i da je veoma važno ohrabriti đaka kada se oseti nesigurno i obeshrabreno. Da, razred može jako tu mnogo da doprinese. Meni se mnogo dopada primer koji je navela koleginica, gde je jedno dete napravilo priču, onda želelo da uključi sve ostale. Tu se razvija i timski duh i mnogo je lakše podneti i neuspeh, koji ne znači da je neuspeh za svagda, već da samo znači da treba uložiti malo više napora. Tu kad se dođe do pada samopouzdanja, osim nastavnika, vršnjaci su vrlo tu korisni i vrlo mogu da pomognu. Šta je sa ocenama? Dakle, u prvom razredu ne postoje ocene, je li tako? Samo opisno se
završava i onda nastupe ocene. A dete je naviklo da je u centru pažnje i dođe neko koga upoređuje sa drugom decom. Kako to deluje na vašu decu i kako to radite? Pa znate kako, ono što me recimo fascinira kod mojih đaka i ovih sadašnjih četvrtaka, a i osmaka prethodne generacije, da oni znaju da vrednuju nečiji trud i rad. I vrlo jasno znaju da li su dali maksimum od sebe ili im je potrebno još da se doradi. Važno im je dati šansu. Po meni, lično, možda grešim i sad profesionalno, ali mislim da nije najbitnije sada da je pismeni zadatak, crvena ocena, to je pitanje života i smrti. Nije. Pismeni zadatak je još samo jedan sastav u nizu sastava koje oni pišu, koje šaljemo na konkurse, još jedan sastav koji može da zavredi neko prvo mesto. A isto tako, važno je da oni međusobno daju podršku jedni drugima. Ono što mi je važno, recimo, da svaku peticu oni bilo kog deteta u odeljenju isprate aplauzom, koji je potpuno spontan. A isto tako, ako neko dete dobije manju ocenu, ne znam, trojku, četvorku, to su ocene. To prosto ne postoji samo petica kao ocena. Ali ta trojka i četvorka ne znači da je dete loše, nego da je u trenutku pokazalo malo slabije rezultate koje će već koliko sutra ili preksutra popraviti. Ali ono misli da je loše? Ne misli. Zašto? Ja sad govorim iz svog iskustva, ne bi trebalo da misli da je loša ako mu se objasni na taj način da ta trojka i četvorka su njemu samo podstrek, odnosno signal da treba još malo da se radi da bi bio kako treba. Veoma je važno da se shvati da ocena nije dete. Dete nije petica, znači, nego je nešto što je uradilo, da može da bude bolje ili lošije. I ja ću opet da se vratim na porodicu. Uvek, to možete i vi da potvrdite, roditelji vrlo često su ti koji pitaju kad će ocene. Znači, roditelji insistiraju na tim ocenama. I ovo o čemu ste vi sada pričali, što govori o atmosferi koja je podstičuća, učeća atmosfera, ja sam pronašla jedan divan tekst u ovoj knjizi koju bih preporučila svakom zaposlenom, a naročito za fakultete, učiteljske, sve one koji hoće da uče nekoga da uđe u odeljenje. I meni se jako dopalo, lepo piše, treba izbjegavati usamljenički rad u klupi. Jel da je divno? Znači, to je božanstveno. Ali to je upravo onako kako smo prošli kroz školu. A to govori o ome što ste vi rekli, o radu u grupi, o interakciji. Ali to se od prvog razreda kreće sa tim. To vi krećete. Ali to je grupni rad ili rad u paru je u prvom razredu, u prvom polugodištu grupno pričanje i grupna zabava. I toga sam ja apsolutno bila svesna. Znači, ušla sam u to na taj način. Međutim, kako vreme prolazi, deca apsolutno su usresređe. Oni u roku od pola minuta nameste klupe za grupni rad. Oni se koncentrišu i pričaju. Oni pričaju na času kada se radi grupni rad. Mora da se priča. To je grupni rad. Zato razmenjuju misli. I tako se grade njihovi međusobni odnosi. Tako se smanjuje mogućnost da oni ne razumeju druge. Tako se povećava tolerancija. Ali pitanje je... Pitanje je zašto nemamo onda više toga? Dakle, zašto nemamo više ovakvih razreda i... Ja mislim... Je li to teško da se postigne? Ja malo mislim da se ljudi boje. Ili nastavnici nisu motivisani. Jesu li oni motivisani da čitaju? Ne, ja mislim da oni nisu od početka naučeni. Jako je teško kad vi uđete posle 5 godina studiranja u odeljenje i za tih 5 godina studiranja niste vidjeli dnevnik, nego ga gledate ovako preko puta kao đak. Pripreme ste vidjeli u letu. Malo ste možda mjesec dana bili na praksi i vi u stvari ne znate šta treba da radite. I onda vas strah blokira i vi primenjujete samo uhodani mehanizam gdje vi onako kako ste naučili, vi se držite sigurne zone, nemajući svijest o tome da ova malo zona izazova će vam dati dobit. Da, i kako štetu možete da napravite. Najlepše vam hvala što ste... Mislite da treba da motivišemo nastavnike da pročitaju ovu knjigu? Apsolutno, čovjek se uči dok je živ. Ja bih, ja mogu, samo meni je važno da pozdravim moje đake.
Četvrto četiri, osnovne škole Mladost, moju decu je rođenu, ali mi je važno i da pozdravim roditelje koji su za ove četiri godine jako puno učestvovali u svemu što smo zajednički radili i tako stvorili jedan zajednički kolektiv kako deca, a Boga mi i roditelji. Najlepše vam hvala.